Čale, kao, kome to pravi? Pukuk, to je moja kost. Moja kost? Pa idem u kost. Čekaj, 20.000. Komu kinetički plus čišćenje Disney i toga 20 euro. Plus! To ti je 30.000. Pivo za majstra. Startnina 40, to je 35. 40.000, trenutno imam 2.000 u džepu. Nemoj, nemoj ozbiljno ti kažem, neću sklapati auto. Ali ozbiljno, ja bijem, Sada smo platili motor. Ne veća atrakcija nego korse koji nije. Možda smo imali drugačije na sve što imam. Idemo po delove za Korsu. Idemo po polu osovine, po motorić ler gasa i po šta još? Usisnu granu. Krnješec, krnišec, tako nešto. Ovoj šrafovi su jako dugački. Kako ovo stoji, retardiramo sve. Kao da ovo sedište. To je zatim razlediš kao. Dobro, ovo kad iseče. Pa to. Pogledaj ovo. Dobre, to su ti od Alfa Romeo de Romeo de Lovi Pantaš. Ovo tu neće radit. Daj pišu motiku, gdje motik? A tu motik? Nemoj. A tu motik? Danas je dan koji... 10.6. Šta mi radimo? Brate... Lepimo folije. Kad su trke? Sutra, sutra, brate, auto još nije ni upalio. Al' dobro, bitno da se lepi folije. To je najbitnije trebalo. A da bi lepili foliju, prvo moramo da skinemo lepak.
prethodno. Sad donekle smo skinuli, e pak ćemo još se skidemo, smo premili za foliju. Kume, stižem? Ne. 7:20 je. Dobro, sad ćemo ga upaliti za u narednih 5 sati. Kad su trke? Za 7:30 sati. Za 7:30 sati bi mi morali... A šta struje gotovo, šta instalacija povijela? Za 7:30 sati bi mi morali da krenemo. Dobro je, a još auto nismo upalili. Tako je, sve ide po planu. Sve ide po planu kako smo planirali. Dobro je. Sviđa mi se što na pačke se krenuo ovo. Nisam druže, mene ovo interesuje. Krenuo onda ovako druže da vidiš. A da stavi na pačke neko. Dobre, dobro, lep ti to radiš. Mi smo ispitivali ovaj senzor, ali tako? Je, kao ispred. Kao. Stani, evo ga, još koji put. To mi provjeriš instalaciju, brad. Brate, ne vidi se. Bukalo se ne vidi. Dobro, brate. A kako gledam, ovdje na ekran, on se vidi. Nema ekrana. Imam ja na hrvatskom pišu. Ma, druž. Evo, još samo malo je ostalo. Ja sam malo. Instalacije. Sedište tu, volan tu. Pojase i... Tikače tu. Šta mi ostaviš? Čekaj da spisim se sutra. Ču najdje ljudi malo. Dobro, ja stižem. Piši tank vent valve. Tank vent? Destirat ćemo ispred moje kuće. I pari. Instalacija. Realno možemo odgurati auto na njim, kako nas nam kopsi. Ulje motor, meni. Meni ne bio prvi put da gurem neki auto od Kiki. Nimo samo li moja barvić. Dobro, ne znam. Aj, pumpu! Sada, ne pipaj gas. Dobro, ajde. Moram na ulicu. Sam digao li se ti bi? Aj, probaj sad. Aj, opet. Ne snimaš onda rad. Sada nemoj jebat, nego zavrći jer... Da, rukaj.
Kuga mi je ovdje utrnula burza. Ode, evo, aj ti ga gore, druga, evo završi. Evo, sad ćemo mi krenuti još malo. Ko to kaže? Ja. Snima vlogeve. Ajde, Pikac si ga razbušio, brad. Samo obrtajte da šega nam mjesto. E, to za snima, kreci. Rek sam Marija će biti u snimku za snimca. Ej, ajme, mojte samo ljudi letni auto. Ća Marija. Ma s obzirom da se David popio, na njega i čuči. A, Boris, jer stižemo? Stičemo. A, ako ne dogodi. Brzo ćemo mi to. Družima, gledaj koliko vrti. Stignemo vam. Taj per, brat. Sad će znati da smo ubacili hodni motor. Tebi je samo primanje u glavi. Ove najbitnije stvari ovo vreme. Ovo je to vre. Evo, sad ćemo da krenemo. Znate, montiramo slikove. Samo da promenimo. Kidemo slikove ove stare, istrošene. Pazi da šupiraš. I kad se radi leg day. Pa to kad si ti stezo jebem tu usta. Ja stezo. Ti sad je odvrćao, ja sam. Samo da stavimo napred 16-ke nazad, 18-ke kreću. Kad ćemo tu stavljati? Ne radi mi ekran. 11.34. Dobre, mislim uveče, nije ujutro. Gdje da idemo s tim drugim glavom? Ne diri uvrši. Mogli smo, brate, otići. S tim, da. Koga si ti budala? Mamu vozi na rad. Pa kako mama da vozi sam na izgled, ja sam ja. Što je? Sad ćeš ti napoj? Za napoj, unutra što je, da ovo. Ne, ne može se daći jedan. Kako bi registra uružu, majsta? To otvori na ovom. Da razumijem otvara. Može i tako snime igru. Ajmo ćemo stopet svi da nas slika snima. Ajde, kurve, ja uzim pivo. Ajmo. Idem u Dubaj. Ulice. Evo ja pivo, gledaj, uzo mi deni moje jebate. Čoro! Više od sačora, veo. Imate... Ovi dan smo samo ubacili motor, vario. Vidjeli ste danas poru, za ne daj Bože, čvrstite. Update, druže, pukao nam je hit na rubu, a auto se raspada, neće ništa ostati. Alo, što pa ćeš bilo? Kao novo ne koristimo, znaš ono... Auto spreman, vozač odmoran. Spreman, kako nije. Skoro pa možda upad. Dva Thank you.
nek neko gura auto ili ga vozi lagano. Ne, možeš ga voziti lagano. Thank you.
moram nekako da nategnem motor da ne može da radi to. Čekaj, bar je dan gas isprve, nije ti tamo. To osjećaš. Ajde. Da vozim 17 klasu, samo da ulazim. Poenta cijelog ovog klipa je to da
kako je to u stvari, mislim, ne možemo mi vama da dočaramo kako je izgledalo tih naših 10 dana kad smo mi strapali konkretno ovaj auto. Kako me poznaje, zna da ja unazad jedno sigurno 7-8 godina želim, možda i jače, želim da vozim drag trke. Zanimljivo mi je iz razloga što zanimljivo mi je to pravljenje automobila za drag, ono, da bude lagan. I dolazimo u situaciju da ja krećem da pričam sa jednim drugarom koji mi nudi njegov stari trkački automobil koji je isto Corsa A. Ja se prelamam jedno mesec dana da li da je uzmem, da li da je ne uzmem. Umeđu vremenu jednom drugaru uterujem automobil, ovde krećem da radim njegov automobil i bukvalno takvom sam haosu i vremena nemam ni da razmislim da li da kupim automobil i kako to da ukombinujem sve. Drugar mi javlja je kao vozit će neko drugi tu njegovu Corsu na 402. Ono, ja shvatam, auto se ne prodaje više i razmišljam, rekao, brate, nije nemoguće, imamo 10 dana, kad bi malo jače stisnuli, mogli u tom momentu budžet 100 evra. 1. jun, ubacujemo auto u garažu, krećemo sa sklapanjem, prenosimo, znači auto stoje ispred kuće celu zimu, travi, motori stoje ovde u radionici, bukvalno 4 godine od kada sam ga izvodio iz crne Corse. Ne znam kakav je motor za te 4 godine, dva put smo ga provrteli, to je ono, sve nam je kocka. Ubacujemo sve u ovaj boks, krećemo da sklapamo motore na nosačima. S tim što ovi su sa vozačove strane nosač smo samo osmislili kako bi ga napravili, nismo još ni izvadili ništa i šaltericu prepravljamo taj prvi dan. Šarafamo, znači od tog momenta svaki dan posle 3 sata smo u radionici. Subota nam protiče tako što hoćemo nešto da uradimo, a ne možemo da uradimo apsolutno ništa jer delove nemamo, para nemamo, ništa manje više, ono, subotom, gde šta može. Nedelja, kupujem neka creva za vodu koja mi fale i za gorivo, donosim sve to vamo u radionicu, krećem da gledam šta mogu da iskoristim, ne mogu da iskoristim ništa. Apsolutno, sve što sam kupio, ništa mi ne odgovara. Tako da, eto, taj vikend nam je bio ono kao, šta uradimo za vikend, uradili smo, znači od toga nam zavisi da li idemo na ponikve ili ne idemo na ponikve. Mi taj vikend apsolutno ništa. I dolazimo do situacije da vidimo da idemo u nekom smeru, opet milion pehova, milion situacija. I manje više, svi ti dani su išli nekako ono, svojim tokom i jedino nam je, znači taj petak i subota, to su nam bila dva najgora dana. Znači petak ujutro dolazi Kosta da lepi folije, prepodne dok sam ja na poslu, on je vamo i lepi folije na auto. Ja dolazim popodne i tad krećem, paka. Probaj ove felne, probaj ove gume, nazad nemamo gume, imamo dva seta za napred, jedan set nam je na klisi. Kiki donosi distancere koje je obradio, ne znamo da li nam pašu, stigli su nam plivajući šrafovi, ne znamo da li nam pašu, za nazad nemamo gume uopšte. I setim se da imam jedan set felni koji je mi je Goci poklonio, hvala mu ovom prilikom. I te felne se ispostavljaju kao idealne felne za nazad, baš za ovu Corsu. I dolazim u situaciju da nemamo gume. I tu se setim da moj drugar iz veternika ima neki more guma. I zovem ga i pitam ga šta imaš od 15-ki. Brat, imam 175, 60, 15. Kako para i on kao, buraz, za tebe ništa. Drugi drugar odlazi za veternik, kupi gume, njega nosi felne odavde, ide kod vulkanizera, znači opšti haos. I mi dolazimo do situacije u petak, auto sklopljen manje više, s tim što nemamo instalaciju. Motornu instalaciju imamo, ali nije kompletna, kad je skidano sa starog auta, neke žice su posečene, mi smo to napravili šemu, uspeli smo smatamo gde šta ide. A dalje ovo zapaljenje i to nemamo relej, nemamo osigurače i tu mali Igor kreće da pravi instalaciju. Sklapamo instalaciju, ali nažalost u petak ne stižemo da napravimo motornu instalaciju. Subota,
Da, tu subotu sam uzao slobodno, sam računao da ću ići u subotu, već sam ponikve. Subota uvjetru dolazi, dolazimo u subotu i kapiramo da ona imamo kao gotovo auto, u stvari ima još mali milion stvari da se uradi. Trčimo, jurimo, žurimo i već je ono, ljudi me zovu kao, brate, kad krećemo na ponikve, koja je organizacija, šta si mislio, kako si mislio, ljudi dolaze vamo. Manje više spremni, kao brate, idemo na ponika da vozimo i da im kažem, ja ne znam da li ću voziti, mislim, ono, auto nije sklopljen, imamo bukvalno još manje od 10 ono, sati, ne znam kako. Auto, krećemo da verglamo prvi put, skontamo da ne reaguje, nema varnicu i mislim da čak u jednom momentu nije imao ni goriva. Probavamo sa novim senzorom radilice, stavljamo novi senzor radilice, dobijemo gorivo, nemamo varnicu i skontali smo uglavnom šta je, prepravljamo to, dobijemo varnicu, zavrćemo svećicu nazad, vraćamo kabel i pokušavamo opet i što se vidi na snimku, auto posle malo dužeg vrganja napokon pali. Kad je opalio, kreće da trokira, to jest radi na leru malo, ugasi se, neće primi gas, puca u prazno. Sumnjamo na gorivo, mislimo da je gorivo problem. Tu smo već ono 10 sati i moramo da krećemo. Ja govorim, to je to, imamo auto koji pali, ne funkcioniše, ne prima gas, namistit ćemo ga tamo, ponećemo alata, delova malo i šta bude. Kad smo stigli tamo, poneli smo jedan štelujući regulator pritiska goriva, jer smo sumnjali na njega. Montiramo taj štelujući regulator i pokušavamo da namistimo auto na njega i šta god radili, ne menja se nešto pretjerano odziv na gas. U jednom momentu auto proradi, postavlja se da auto u stvari radi kako treba, samo je treba da digne temperaturu i funkcionisao bi sasvim normalno. Dolazimo tamo, tehnička komisija gleda auto, nisu bili nešto pretjerano oduševljeni, kreću treninzi, ja bukvalno prvi stojim. Proizdujemo redu za čekanje, samo želim da probam auto, zato što bukvalno nisam ga vozio, znači provozio sam ga nešto malo ispred aerodroma, nisam htio da ga gasiram zato što je bilo i mokro, ne znam auto, nisam ga vozio, ne znam kako funkcioniše, kratili smo pola osovine, ne znamo da li će da drže, vozimo na full sliku po mokrom, probao sam, funkcioniše, auto ulazi u brzine, imamo kvačilo, imamo gas, dolazimo na trening, tam pored neke alfe, reakcija na semafor, nula bodova, znači prvi put u životu stajem na semafor, nemam reakciju, nikakvu nisam spao 10 dana, krećemo, auto u prvoj, nenormalno snage ima, za jedan atmosferski motor od 150 konja, bar ja takav osjećaj imam. Dolazimo do šaltanja u drugu gde ja ne mogu da nađem drugu. Nešto preklopio u glavi da sam ja možda nešto zasrao, da sam ja napravio neku grešku, da vraćamo se u boks. Ja kažem tako i taka situacija, ne znam, 21 sekundu sam vozio bukvalno ono, znači prva pun gaz dok nije sastavio, jedva ušao to u drugu i pustio gaz. Nisam uopšte htio ništa pokušavam jer ne znam šta je sad. Vraćam se u boks i kao ajde da vozim opet trening, dajem opet. Mislim da će auto da šalta, uglavnom nisam toliko bio sumnjičan po tom pitanju. Opet krećem, opet kasnije reakcija prva. Druga iz lupom trećeg puta ulazi u drugu brzinu, auto, znači tu sam izgubio haos vremena, dolazim do šaltanja za treću i opet ne mogu da ubacim auto i u treću, znači ušaltao sam u treću, pustio sam gas i razmišljam, ok, problem je malo ozbiljniji, nije do mene, problem je do verovatno da nosača motora. Vraćam se u boks i govorim da jednostavno nemam ni jednu brzinu i da ne mogu da šaltam. Znači u kojoj brzini krenem, samo tu brzinu imam, ove ostale mi ne znače zato što navikao sam brzo da šaltam, znači mi to za vreme, mislim bez dobrog šaltanja ne vredi jednostavno. Ta 402 metra, nemaju smisla. Dolazim nazad u boks, govorim Pikcu i Kikiju šta nije okej, Pikac se zavlači ispod, ja sumnjam na srednji nosač i šta se dešava? Ovo je srednji nosač, ovo je šraf 10 mm koji prolazi kroz njega. Šraf je bio zavrnut i zategnut. I u nekom momentu cimanja ovaj auto ima sinter 5 kraka i baš se osjeti kako cima. U nekom momentu cimanja dešava nam se ovo sa šrafom. I na svakom stiskanju gasa motor se nagne nazad i kad se stisne kvačilo motor dok se ne raspusti ne može da uđe u brzinu. Pikac pokušava da odvrne nosač, dolazimo na ideju da podmetnem nešto pod deklu i negde da naslonim na karoseriju da motor ne može da se naginje nazad. Razmišljao sam čak i o španovanju tog donjeg nosača, negde za karoseriju, nebitno gde. Oni uzimaju španer, vezuju, našpanuli su motor sa donje strane. Ja obacio
čekić u motorni prostor, vezao ga vezicama, samo da ne pobegne da mi drži malo motora koliko može. Stavimo treći round da vozimo, vreme je bilo 16.04, tako nešto, a vreme auto je bilo 15.09 ili 15.08. Na tom runu sam imao prvu brzinu, drugu, iz drugog puta je upala. I kad sam ušao to u treću, to već raspuštam gaz i shvatam da bukvalno ne vredi da vozim jer ne mogu, frustrira me što ne mogu da promenim brzinu kako treba. Vraćam se u boks, besan, ne želim više da vozim, ekipa koja mi je pomagala oko auta, kojom se ovom prilikom zahvaljujem, me nagovara, vozi još jednom, probaj još jednom. Tu dolazimo u situaciju da, okej, ne radi ti druga, kreni iz druga. Vraćam se na eto, posljednji put, znači da sam izašao na trening, držim auto u drugoj brzini, računam druga, treća, koliko izvučem, bar da uđem u klasu 15. Da mogu da se kvalifikujem za klasu 15. Držim u drugoj brzini, nameštam se, znači upalile su mi se dve bele, stišćem kvačilo i moja zamisao je, okej, stisao sam kvačilo do kraja, daću samo malo gasa da ga držim i na otpuštanju kvačila to je to, krenut će auto, znači pun gas, nakvačilam ga i ide. Nisam stisao kvačilo do kraja, znači bukvalno sam morao da ga stisnem skroz do lima da se nasloni i gde ja dodajem gas i auto se pomeri za bukvalno 10 cm napred i relajtujem. Otpuštam gas u drugoj, u tom momentu auto pored mene kreće, ja sam skroz otpušteno gasa u drugoj, dam gas, naravno bez kvačilanja, kako auto može da krene iz druge. I bukvalno manje više ceo pravac, vozim druga, uspijem da ga ušaltam u treću, možda najbolje što je auto tako mogao. Vidim da sam ispred auta koji je pored mene, šaltam u četvrtu, imam još malo do kraja, čim sam ušaltao u četvrtu, puštam gas. Nema poente da gasiram auto i da izločim neki maksimum iz automobila koji ne radi, samo ću napraviti još veću štetu tu, znači četvrta brzina, otpuštam gas, vreme mi se nije računalo na slipu, ali vreme koje je izbačeno tamo bilo na, to je bilo 16.01. Tu razmišljamo da vozimo još jednom trening, da probamo još jednom iz druge, dolazi do toga da je kraj treninga i idu kvalifikacije. Realno, ovo je automobil koji bi trebao da ide 14 sekundi kad god, bez ikakvog problema. Ja ne mogu da napravim ni 15, mislim mogu, ali jedno. U fazonu sam, ne bih da vozim, okej, hvala svima što su došli, što su me podržali, nadam se da su me razumeli u tom momentu. Jednostavno ne želim da vozim auto, znači imam izbor da vozim auto klasi 16 i da ga tempiram, što je po meni jako, ne mogu da kažem jadno, ali bez veze, zato što ima automobila koji stvarno voze klasu 16 i koji zaslužuju da budu prvo mesto u klasi 16, a ja sa autom koji nije za klasu 16 da tempiram nešto, da računam, da matematišem, da bi uzo pehar, ne treba mi. Takva pobjeda mi ne treba i takva trka mi ne znači apsolutno ništa. Vraćamo se u boks, neću da se kvalifikujem, tj. Neću da prijavljam nijedno vreme, na šta me ono drugari nagovaraju, ajde. To nisam želao, mislio sam da, tj. Smatrao sam u tom momentu da je to najbolje što mogu da uradim. Okej, probali smo auto ne radi, znamo šta da popravimo za sljedeći put. Nema potrebe da se trkamo dalje. Probavam auto u samom boksu da u prvoj dam malo gas i da otpustim naglo kvačilo. I dešava se da motor više ne radi ovo, nego radi ovo. Ništa, tu tovarim auto. Ja zadovoljan s obzirom da mi koji nismo imali iskustva da napravimo kursu sa 2.0 motorom, napravili smo i za 10 dana, sklopili smo auto, ima snage i verujem da je mnogo konkurentan. U nekim, da kažem, nekoj 13-14 klasi, kad je normalan i ispravan, sa motorim gumama, ono, napravimo ovo Michelina, ne znam koje je ovo godište, ali ispucale su nenormalno, a relativno dobro rade posao kad se malo ugreju. Još jedan problem, naravno, što sam imao je što nisam imao ručnu, imao sam ideju da, to jest imao sam zamisao da ću imati ručnu i bilo bi mi lakše zbog grejanja guma i zbog starta i zbog svega. Nisam imao ručnu nožnu kočnicu, sam imao jedva. Eto, to su neke stvari koje ćemo promijeniti za sljedeći put. Znači, tovarimo auto, vraćamo se nazad, polu zadovoljni. Naravno, ja prespavao pola puta nazad, napokon mogu mirno da spavam. I evo, ovo sad snimamo, danas je sreda. Malo su nam se slegli utisci. Ja već dolazim, smišljam šta ću dalje sa kursom i kako ću. Uglavnom, dalje u planu su neke malo drugačije stvari vezano za
kompletnu prednjicu auta, vezano za nosače. Uradit ćemo još neke sitne prepravke i planiramo možda da idemo za mjesec i pol dana u Bosnu, da vozimo tamo trku. Naravno, pre toga moramo se raspitamo šta nam sve treba da bi auto tamo prošao, da kažem, tehničku komisiju. Možda napravimo stvarno neki rezultat koji ovaj automobil zaslužuje da ima, ali nije na nama da pričamo i nešto sad da se hvalimo. Mi ćemo da napravimo najbolje što možemo, za što manje para. Neka auto priča i to je to, auto će postaviti vreme, svi će znati koje je vreme, koga zanima. Poenta cijele priče i cijelog ovog klipa je to da ako nešto stvarno želite i ako imate stvarno neku volju i ako ste okruženi s ljudima koji su voljni da vam pomognu, da kažem da ste zaslužili da očekujete nečiju pomoć, možete da uradite apsolutno bilo šta za bilo koje vreme, čak i ono što vam deluje da je nemoguće, jer mene, konkretno ovaj auto sa svim, znači školjka, motor i sa svim ovim sa što smo uložili, nije košto preko 1000 evra. Ali realno sa 1000 evra možda nije najlepši, ali mislim da će biti veoma konkurentan. Još jednom bih želeo da se zahvalim svima koji su pomogli, svima koji gledaju i prate ovaj kanal i svima koji su verovali u mene i u moju ekipu. Bilo je to dosta ljudi koji su podržali, a da nisu bili u mogućnosti da dođu da pomognu. Eto, manje više, u neku ruku smo uspjeli, u neku ruku ćemo neke stvari opravdati u nekoj bliskoj budućnosti. I to je to, Corsa je tu, Corsa će ostati tu. Može samo da se pojavi još jedna, ali ovo neće otići nigde. To je to.